Danas je subota 1. juli, dan prvog takmičenja. Prva jutarnja kafica se pije ispod grčke zastave. Senka Ko pije ne pije kaficu. kafu, taj doručkuje. Evo kafica. Laz, nemoj više nazad, jer stepenici su. Na steni, znači. Ja baš nisam neki snimatelj. Vazu. Ne, vazu. Sad će nam pinku da bude puno. Čekaj, aj poglaskala za. Stive. Te pored nas. Vazu. Snimić. Nemoj Lina. Gdje spač? Evo snimam Ninine butkice. Ne! Fuj, beži. Vazu, nemoj mene da snimam. Nemoj mene, ne. Biraz dolaşıyoruz herhalde. Biraz dolaşıyoruz. A ja. Maja. Bude rada, snimam. Vazu. Snimam ga Nina samo za tebe. Nemoj za mene. Gada mi je, nemoj. Evo i njenog tatu, njegovog tatu. To sam mali, vazu. A sad snimam za mene. Jo, kako se mene. Što me bih tručio? Ne, no. To ne, što kako se neću, da kako se učao. Dobre. Kad će tako izgledaš ko baba koja se sakrije. Pa nije to da me snimaš. Da jedim. Evo. Slike dosta. To ne snimaj, ba. Čujni straša. Kad se laziš Pokazat ću ti, ali to kasnije. Ostavić staviti važu